kažem, ovo je hub odakle mnoge stvari kreću dalje. Tako da sam uvek na pravom mestu kad god dođem na neki događaj koji je u organizaciji Mokrogorske škole menadžmenta. Ta činjenica da ovaj forum traje ovoliko godina, ali uvek je interesantno čuti kako je to implementirano u Srbiji na lokalnom tržištu, da uporedimo te primere iz prakse. Vivaldi forumi su brend koji već 10 godina okuplja najbolje što srpska poslovna zajednica ima. Teme koje, kao i predavači, panelisti koje dovodite, jako su iskusni, najbolji u Srbiji iz tih oblasti. Ovo je mesto gde učimo jedni od drugih i dobijamo informacije o onome što nas čeka u našoj zajednici. Stalno pričamo o sadašnjosti, ali mi kada pričamo o sadašnjosti na Vivaldi forumu i na svim događajima koji su u organizaciji Mokrogorske škole, pravimo retrospektivu radi budućnosti. Definitivno ono što je najvažnije što ljudi nose odavde iz ovakvih događaja su kontakti, networking, neke nove stvari na kojima se rade, razmena inicijativa, razmena mišljenja. Ja mislim da je to budućnost Vivaldi foruma na Mokroj Gori, ali uz mogućnost da ga pratimo bilo gde u svetu uz pomoć savremene tehnologije. I za kraj bih pomenuo atmosferu.